I veliki pozdrav, dobrodošli, ja sam Aleksa, vi ste na kanalu Gamersha 1000 i danas idemo Survival Games na MCSG, mapa je Alaskan Village, da, evo, znači, čini mi se da nikad nisam snimio na ovoj mapi, tako da sam odlučio sada da je snimim. I evo, znači, vidite da imam neki, ajde kažem, fanove, ne znam ja, Golem Freak i Dadulić, znači, pozdrav za njih. I ajmo sad ćemo da vidimo kako ćemo proći u ovoj rundi, mogli su bolje stvari da budu, ali... Tako da, ono, ovaj lik znači ide tom rutom gdje i ja, tako da, ono, sad ćemo vidjeti kako ćemo proći ovdje, ovdje je jedan čest bio, da. Ne vezi, mislim da niko neće uzeti ovaj, sem ako ne izvade neko oružje, znači. Okej, brzo, to je to. Brate, nemam nikakvo delo, ovog možda lagano da skinemo. Samo da se, znači da pokoljem ove likove jer, ono, loše. I veliki pozdrav svima, dobrodošli, ja sam Aleksa, vi ste na kanalu Gamersha 1000 i danas igramo Survival Games na MCSG-u. I dao je mapa ona Tevaran, ne znam ja brate, mani to, kako se zove, nebitno, what the fuck, kako je lik. Ne pojma, neki bug ili ne znam ja, ali dobro, nebitno. Prvi put snijem ovu mapu, to jest lele brati lik mi zabagao ovdje ispred je, dođe on. Pogledajte šta sam sve dobio. Ali ne veze, znači ovdje imamo, u ovoj rundi imamo jedne fanove. Čak jedan fan mi je uzeo, kako se zove, donora, Iron donora, znači to je ovaj sivi nick. Tako da ljudi, evo on baš ide rutom što sam ja smislio, znači, ja sam smislio to. Sad ne znam. To jest nisam smislio, nego samo sam tako išao, teo sam im, pošto nemam blage veze s ovom mapom, zato. Čekaj, ovdje nisam igrao stvarno dugo. Ovdje nema ništa, tek ima malo na gornji sprat. Ali dobro, nebitno, znači ja bi u ovoj epizodi htio da se zahvalim ovom Hot Diamond HD, on lik snima isto na YouTube-u, čini mi se. Isto tako kako je i nick u, kako se zove, isto kao i nick u Minecraftu. Tako da, eto, posjetite ko želi, ne znam ja. Vjerojatno, moj neki dobar kanal. Tako da, ono, znači ja stvarno ne mogu da vjerujem da je neki lik dođe brati i donira za mene, evo ti. Mislim, ono, stvarno, meni je brati bilo ono čudno. Čekaj, ovdje sam da ima da li ima nešto, ovdje nema. Dođi brate, čekaj brate, kako, ovo je spectator, da. On je bug brate. Okej, evo ga lik. Samo da ga pitam, to on mi je, to jest donirao. Si... dobro. Da vam bacimo sword, možda treba. Ok, ajde, išli po sve chestove. Kako se zove, samo da idemo ovamo gore jer ja stvarno nisam igrao ovdje dugo. I da brate, pošto sam bio na ekskurziji u Novom Sadu. Novi Sad, Beograd, Subotica, znači. Ono je bilo X, znači ja sam se oduševio kako je ekskurzija ispala. Stvarno, show. Čekaj, bacimo ovdje neke stvari. Kod mene face, tako da ne gleda neko, da ne prekida video zato. I kako se zove, veoma je dobro bilo. Svašta smo obišli sve to, ali jedno večer, znači, to jest prva noć, pošto smo mi bili 3 dana, a 2 noći, to je u 8. razredu, tako je, posljednja ekskurzija u osnovnoj školi. I kako se zove, ček, možda ovaj lik nema. Ima. Ne vezi, neko stane kod mene. I uzem i fishing rod, ali da, ne vezi. I kako se zove, da, mnogo mi sviđaju jabuke, znam se. Da sam sad stao, brati. Au. Čekaj, mislim da imam još jedan chest ovamo. Idemo ovdje. I da, od prvu noć, to jest kad sam otišao, ja sam otišao sa 2 drugara u jedan, ono tamo pored Hotel Vojvodine imate neki tržni centri i to.
Tako da... Jel ide on? Ajde da spojimo. I bio je, brate, na 4. spratu je bio... Au, brate, nikako da kažem je. Ne mogu da se skoncentrišem uopšte za to. Bio je kineski restoran, evo ga, posle 10 godina, brate. I... mi je rekao, ajde, brate, idemo baš da probamo, ej. What the fuck, brate, što mi... I mi je, ajde, rekao, znaš, što, kad smo već poneli pare na ekskurziju, možda da potrošimo za bilo šta, jer on je ipak posljednja ekskurzija u osnovnoj školi s svojim društvom. I... brate, gdje je sad ovdje lik? I mi, brate, donesemo onaj cenovnik, sve ono, brate. I ono je sve preko 1000 dinara, znači ja sam se iznenadio. Preko 1000 dinara je sve. I... mi smo našli neki sushi de salmon, to je neka živa riba, kineska, i onda imate ispod, kako kažem, znači imate ovako, pirinač i preko živa riba, znači. A to neka živa riba njihova, ono je katastrofa kad sam probao. I još vam donese neki sos i tako je bilo za 680 dinara, inače za 7 evra koliko tu dođe. Čekaj da, mislim da ima hranu. Ono je kod mene bio fishing, pa da brate, to je taj Aleksa. I kako se zove, mi kad smo probali ono, brate, za malo da umre, znači koliko se, da ti se povraća, brate, od onog, da umreš tamo. I, kad, ono, šta ja znam, 8 komada ipak možeš lagano bilo gdje da se ne jedeš, ali mi smo, brate, onako, htjeli posebno za ovo da potrošimo pare. I tako je i bilo na kraju. Šta bi sam imao? Čekaj, mu treba nešto, okej. I stvarno, poslije smo išli, to je sutradan smo išli onaj shopping centar Big. Tamo imate New Yorker i sve to, znači, pa što nema ovdje kod nas tako ti, te prodavnice to. New Yorker, H&M i te gluposti, znači, what the fuck. I onda smo bili tamo, brate, puku sam 4000 i nešto na garderobu za jedan duks. Za duks, za jednu majicu i za trenerke, znači... Teranovu sam uzao trenerke, a vidite o čemu ja pričam. Ali dobro, eto, bitno je da pričamo o nečemu u klipu, nego... Ne, hvala za boost. Čekaj, ovo čest nije. I šta bi još mogao da kažem, ne znam nija, brate. On je jedan lik izgleda, to jest, ajde kažem, moj fan. I on je Vasiljević N. Nesto. Samo da vidimo gdje sada da idemo, stvarno sad se čekaj, vamo ima čest jedan. A da, evo ga, jedan tu i jedan vamo na kraj. I stvarno ne znam šta da pričam ništa toliko. Samo još cape fali da nabavim u Minecraftu i meni je znači sve kupljeno već u Minecraftu. To jest ovaj Iron Donor što sad imam, to traje ovdje mjesec dana. A sad koliko to... šta vam to poboljšava, mislim da možeš samo full arene da upadneš i to. Naprimjer sad ako ima 24 igrača ti možeš da upadneš lagano, naprimjer. Da budeš i 25 ti. I to mi je za 2 evra. Ovako košta, znači 2 evra sada ima neki popust. A ovako košta 10, tako da... vidite, neko je dao 2, znači 2 evra za mene, evo ti. Ne, brate, lik dođe, pita me, ja ti nabavljam ovaj Iron Donora. Ja kažem samo da vidim s mamom i kaže mi, brate, danas, što sam imao jednu, nebitno, ništa, nisam bio kući i... ja dolazim na Skype, vidim, on mi je pisao sve ovo, on uđi na MCSG, ja rekao, ko za šta se sad dešava, brate, nisam ni uopšte razmislio da lik o tome priča, znate. I ja, brate, upadnem kad ukucam ono tačku, siv onaj nick.
Ja rekao, brate, hvala ti puno sve. Rekao sam, dobit ćeš pozdrav, dobit će, znači, stvarno ne znam šta više da pružam ovom liku. Sem da posjetite njegov kanal. I to je to. Stvarno, samo da imam ovaj chest, znam da ovdje imam chest. Au. Gledajte ovo. Ajde, pobacit ću ovako. To. I šta je, znam da kažem, isto tekstura je Deathscape, samo što sam promenio, vidite ovaj bow. Fishing rod, flint and steel, on je isti i swordovi, znači. Ništa drugo, specijalno. O, promenilo mi se na ćirilicu. A, daj, brati. Evo, samo sam mu dao znak dijem. Ja stvarno mrzim ovo, ne znam ja šta kliknem, samo mi se promijeni na ćirilicu amo dole. I sad moram da stopiram snimanje da mi promijeni ćirilicu, ali dobro, ne vezi. I da vidimo, ne znam ja šta više da kažem, brate. Stvarno, ekskurzija je prošla mnogo dobro. Ja sam mislio da će biti... Evo da ćemo njemu fishing rod, daj. I kako se zove? Ovo je zamka. I kako se zove, ne znam ja šta više pričam, stvarno, vidio sam da ste postavili neke teme, brate, ali nisam odgovarao na to. Stvarno izminite ako, pošto ja nisam sad ubacio neke teme, ali jedno, ako krenem, ako malo, krenut ću i sa temama, znači, da radim. I da, evo, 5 igrača. Čekaj, ovo je dobro on. Još jedan lik da umre i u dead matchu, brate. Idemo. Opala. Ste vidjeli koji je skok, brate? Nema tu. Iskačan je lik. Ne mogu, promijenila mi se ćirilica, ne znam kako će sada se snaći. Da, ovo možete da pročitate, pošto ne znam, vjerojatno nije Srbin, zato. A, morat ću nekako sada vamo da mu dam znak. Ej bre, sad se izgubi ja. Dobre, našao me. To je to. Znači... Šta još da kažem, da, ja mislim da nema nijedan dislike na posljednjem klipu, stvarno, ja rekao da moguće, 44 lajka ima, a daj, 44 lajka i 0 dislajka na posljednjem klipu, to se znači iznenadio da toliko ima lajkova, a 0 dislajka, ali dobro, te ipak je, dosta je to i dugo, brate, nedelju dana. Ne znam, stvarno ne znam, ali idemo ovdje gore, pa sad šta bude, bude. Ja tako. I... Lele, brate, ovo je lik. Samo ima da će sad, pa sad mi ne izlazimo skroz vamo. To je to. Aha. Pa vjerojatno ima neki trik za ovo. Ali dobro, znači samo čekamo dead match i... Gluposti. Ne znam ja ljudi šta više da pričam, stvarno... Samo cape taj da dobijem ako da... Da bre, skin, kao što vidite skin imam. Pogledajte ovo, došlo vreme za majicu pa... Sam učio, evo vidite samo boje. Kako su, meni se barem sviđa, znači vidite majica kako lepa. I potičice neke plave. Ali nisu Nike. A jebi ga. I idemo gore na... Da, ja nisam ni provalio da je sad refill ovaj. Ajde, brate, čekaj ovo. Nije to on. Da. Čekaj, sam izbegao sad ovo. A daj me zezaš. Me zezaš. Stani, brati.
Me zesa neko. Čekaj, brate, nazad. Au, brate moj. Hvala ti, brate. Ajde, sad izađi, brate moj. On se napravio sebi sword. Čekaj, da ima šta može da napravimo. Pa nema šta. To je to. Ovi su isto izgleda u timu, evo ga. Stavi samo video, brate. Samo video s kim ima posla. I odmah se vraća, pogledajte. Kakvi likovi, ma ne znam da li da skače sad. Ovo za mene ovaj Diamond Sword. Čekaj, drži ti onda ovaj. To je to. Vidite da može i... Evo ga, podiviš se i na površinu, sad ne znam ništa ga čeka, brati. On i dalje cepa, on sad ima da... vidite. Ovi su različiti likovi, znači samo kad dođe, brate, samo... Haker. Kako da pobegnem sad od ovog, brati. Svi ovo sad? Nema šanse hakere, brati. To je to, ipak smo ga rešili, ali uz pomoć Hot Diamond HD, znači uz pomoć njega, stvarno ljudi, da nije on sad napao ovog lika, znači stvarno, hvala puno. I ništa, to je bilo to za ovu epizodu, nadam se da vam se svidala, koliko jeste, like, share, subscribe, ako nije problem naravno, i mi se vidimo u sljedećoj epizodi. Ćao!